Mi smo krenuli. Da. Da sad pravimo gužu svima. Zato što su videli na aplikaciji koliko si ti divljao i šta si radio. Dobro jutro, Petrohead i dobrodošli na Petrohead City kanal. Ja sam Aca, a ovo je moja sestra, Tijana. Neki se vjerojatno nje sećaju od prošle godine klip kada je testirala mog plavog Audija. Pre toga si testirala Kamilu u Egiptu. Da, vozila si M4 na stazi, bilo još par snimaka. Uglavnom, crnog Audija još nije testirala i nećemo danas o tome, tome ćemo neki drugi put. Danas se nalazimo u njenom Renault Clio jer idemo da napravimo jednu tihu ekspediciju. Idemo u Volkswagen da preuzmemo novi Volkswagen ID3, inače električni auto, zato kažem tiha ekspedicija. Idemo na Zlatibor, tako da idemo tamo. Koji ćemo da uzmem? Ja hoću plavi. Plavi, može. Samo beli. Najbrži. Ili ovaj ID3. Što ima tablica ID3. Vidi ga što ima custom tablice. Jao, taj ćemo. Dobili smo ove deklaracije. Identifikacije na kojem je raspored i program. I piše 9.30 okupljanje Porsche SCG. Zakasnili smo. Dobro, to je rešeno, idemo dalje. 10 sati polaza i Bogoslovija. Čekao sam da svi uđu u kola, da mi dođemo poslednje, jer bi bilo sramota koliko je ponela stvari. E, i zato što je ona u najbitnijem trenutku morala da ide u toalet, nisam uspio da izaberam ovog zaranog, nema veze, ovo je bolje. Nema veze, ajde. Ja, ajde samo da ti pokažem šta treba da radim da bi pokrenuo sa počela. Vidi, aktivirao si već. Pritisneš kočnicu. Pritisnem kočnicu, dobro. Auto radi. Da, vidiš, napred je D, dobro, i B, znači rekuperacija. Kad hoćeš ono, kad pustiš gaz da koči elektromotor umjesto kočnice, znači nazad je rekvers, normalno. E sad šta je fora? Ti ćeš ovdje kad ga stavljaš u D ili B, uvek guraš napred menjač. Dobro. Znači uvek je fora napred da guraš. Znači ako ga gurneš nazad, posle B, znači ispašće ti u ler, da znaš. To. Lako je, jednostavno vidjet ćeš, evo da ti odam neke tajnice, imaš ovako prikaz ovaj bolji. Imaš head up napred. Da, vidim. Znači ubo sam najbolji, jel da? Apsolutno. Apsolutno. Ovo, ako smeta ovako napred. Aha, sve na touch, a? Da. Ne, to je. Ne smeta mnogo ako je ovako. Znači Tina, ti si bukvalno najgori kameraman, posle Igora. Mi smo krenuli. Da. Zato sam rekao bit će ovo tika ekspedicija. Gepak smo zaboravili zatvorimo. Ti ne znaš da zatvori gepak. Ti ne znaš gepak da zatvoriš. O bože. Pa ti si ga zatvarila. Znači ne, ovaj čovjek onda nema pojma. Kao da nikad u životu gleda, sad pravimo gužu svima. Znači nalazimo se, još uvijek u Beogradu nismo prešli Pančevac. Tijena pokušava već 3 minuta do polja. Upala si mi grijač u sešta. Dobro, čekaj. Pa dobro grijač. Daj ti naš, kumo sam se vratu. Znači pa lakše mi da tebi da isprobam. Daj, ne zajebaj. Bez vazduh. Nemoj smart, idi klasi klimu. Pa ne znam ni klasi klimu. Evo nešto. Ne, ovo je grijač volana. Sve je grijač volana. Postoji, ali ti ja ne molim kod pali samo. 3 hours later. Akcija. Akcija, šta akcija? Kako akcija u elektroautu leta? E, kad smo već kod akcije, zašto je Tijena pošla na ovaj put sa mnom? Pa zato što ja nisam neki, kažem ti, fan električnih automobila i onda hoću da ti budeš tako da će kao neki praktični konzument praktičnih automobila da kažeš šta misli vam. E pa ovako, pošto nije baš nisam sigurna koliko su električni automobili bolji u odnosu na benzin, dizel. Danas, sutra da vidimo. To će mi, da, objasnit ćete mi tu razliku. Ja sam za to da treba zaštititi ekološku sredinu i sve. Ja, Tijena, ovo nije ime Medović, to nije taj YouTube kanal, ne. Slažem se sa tim. Čekaj, ajde ti zaštiti mene, zaštiti mene ti gluposti. Upali muziku, podijemo koliko treba vremena da poveš telefon. Ajde, poveš telefon svoj, pusti mi dizel, ajde. Ajde, telefon, ajde, ne, radio mediji. Pozivu ne volim. Bukvalno sam u nevelji kad sam sa tobom. Ajde, genije. To ne dekao tebi. Ovaj klip će trajati pola sata. Pa trajat će pola, stani bre, idi. Tijena iPhone. E, bukvalno sam živio za taj trenutak da Tijena kupi iPhone da je stani da se zove Tijena iPhone. Ajde, Tijena, poveži se. Povezujemo se. Sam uspjela, a? Ja si nemoj da dobijem copyright, hvala Bogu. 3 minuta, a sad snimi samo kako se pali klima. Znači, pazi, mi smo se napatili ovdje, kliknemo ovdje, kliknemo smo tu klima meni i napatili smo se da provalimo gdje se klima pali, pošto je bilo ugašeno. I ništa nismo mogli kliknemo, pazite, ništa nije radilo. I klima se pali na ovo dugme ovdje. Ovo jeste dugme turn off, ima smisla. Ali kad pogledate u infotainment, ne znam kako se vidi, ali kako da se vidi, kad pogledate, imate utisak da se na ovo gasi ceo infotainment, da se gasi sve. Mislim da nije baš najbolje rješenje za... Ne volim da je sve na tačku. Ne, ja sam da mi se ako budem pritisnula ovo, ugasit će se sve, neću znati da ga upalim, reko bolje to da ne diram onda. Ali daj sad da pojačimo klimu, pošto je... Sviđa mi se snimaju nas kolege. Pakao napolje.
Da, da, pokorno. Ćao, maši, maši. Sad čekaj, da zovemo Jasnu da kažemo da je malo naporna. Zdravo, Jasna. A vidim ti putuješ, ideš malo da se slikam. Radim, radim, da, da, radim. Bićete na televizor, Jasna. Aha, dobro, aj, čao. E, auto ima 205 konja. Da. Da. I kad smo krenuli, pisalo da možemo pređi 330 km. Da, inače, to je... Moje vožnje. Baterica ta prikazuje, da, u stvari, koliko nam je još ostalo goriva, struje. Tako da, malo je čudno. No, što mene zanima danas, do kraja dana, hoću da provalim da li je ovaj ID3, pošto da kažemo veličine kao Golf, malo je duži od Golfa, 15 cm, ali ono što me zanima, da li će ovo biti komercijalni automobil u budućnosti, da li će ovo biti novi Golf, da li će ovo biti Golf na struju za 5-10 godina kod nas na Balkanu. Evo nas nekako mladen od Cetijena videla ovo i pitala me šta je ovo, jel ovo auto treba da čekaj pa snimio. Jel ovo auto treba da jede pošto se ovdje vidi parking i vidjuška. Bukvalno kao oni tamagoči kućni ljubimci, ja to ne znam što ovo auto hoće da od mene ruku. Ne znam kako se ponašati prema ovim kolima ono. Meni su rekli, vodiš pun gaz. To je stvarno zalepilo, znaš, nisam isprovirao, treba si sebe snimiš. Meni su rekli samo pun gaz i onda kad dođem kuću samo ga uštekam kao mobilni telefon u struju, tako da, tako, ponašite kao s mobilni telefon. Pa da. Stvarno ima ljutne. Da, ja to imam upalio sport mod i odmah da bude onako kao djavo neki, gledaj, sve crveno. Ja, Tijena, kada će ručak, gledaj? Da, sve je crveno. Da, inače moram da kažem, nekako mi ovdje auto izgleda totalno prazno, znači nekako mi izgleda kot jer je sve u ovom ovdje gornjem dijelu. Znači, ono, prosto nekako... Čak i Darabu Mara ovom gornjem dijelu. Koliko grudi ima, Bože gospodine. Slici je nevjerojatno. Ti si tamo jedno godište, mislim ono godište koje ona voli. Ovo što je meni možda malo ovako na prvu bez veze što je ventilacija ovdje, a to su morale staviti tu zato što su natrpali ove tablete gore. Ali malo, znaš, nezgodno, pazi, gledaj, ventilacija mi je bio u kolenu. Da, ti ne možeš... Da pije gore, ono mi je dalje bio u kolenu, znaš, baš je nisko dole. I čudno, znaš, sve je izdvojeno, pazi, bolan je povezan s ovim ovdje delom, što znači ja kad uzem, što baš nije najpametnije u krivini sada, evo gledaj sad, znači ja sad pomeram volan, ja sad pomeram, znaš, ne samo volan, nego pomeram ceo, praktično, ovaj, gdje ovdje. Ne znam, počinjem jako na i3 koji smo vozili prošle godine, tu s kojim sam vozio prošle godine, ali dosta je ozbiljni iskreno auto ovako na prvu od i3. Znači ova stvarno pregrada ovdje je ogromna, znači bukvalno. Tijena se prebacila u Matt Watson mod. Pa ti voziš, znači moram ja da radim nešto, staniš, zaglavila mi se ruka. Pa ti nešto nećeo. Možeš piknik da napraviš ovdje, baš možda sečeš pršut na ovome. E, sviđa mi se, ali znaš zašto? Zato što nema haubu za piknik. Razumeš, kratka je hauba, tako da je ovo odlična stvar. Vidi koliko je često druži. Ne znam, da. Šta je to? Daj, vrati me. Bukvalno. Vrati. Šta radiš ti? Čekaj, šta je ovo? A to je onako pregrada, da, da. Aha. A, okej. Dobro, zatvorit ću vam. Nije ni bitno. Uglavnom, ovdje mislim da je ovo punjač za telefon. Da, inače ima, što se tiče punjača, toliko je sve vezano za struju da to nije normalno. Znači, apsolutno baterijice na sve strane iskaču. Gledaj, odmaco, prestani. Se nerviram s tome. Dobre, prestani, dosta nešto struji. Imate, ne mora sve na struju, evo ti imaš ovo, wireless charging, staviš i puni se telefon. Da, da. I još jedna stvar koja se meni top sviđa, da bismo izdržali ovaj put do Zlatibora, imamo masažer Ergo Active. Da. Top masira. Ne znam, ja nisam nikad išao na masažu, tako da ne znam da li je ovo dobro. Isprobaj. Nisi išao na masažu? Ne, nikad. Se plašiš devojke te ili masaže? Ne, plašim se masirki, pa to bi bilo kod mene kao onoj žitke dinastiji koji sam maksu. Došao bi neki nagrao velik i rekao bi, dođi kolega ovamo, nemoj molim te. Putujemo, trenutno smo blizu Brđana, idemo dalje, imali smo jednu lepu turicu preko rudnika, baš je bilo dobro. I sad ovo je što još bitno da kažemo, smo našli ključ od ovog auta, jer smo malo kad se istrombirali nisam znao gdje je ključ, zapravo sam sedeo na ključu sve vreme. I vidi, ključ isto skroz korektno. Pa brate, ok, ključ je lakirane, pa kao izgleda kožno. Da, lepo. Nekoliko pitanja su me bunila i sad jedno od tih pitanja je šta se dešava kad vam na električnom autu nestane goriva. Mislim, kad nestane struje, kad vam se isprazni baterija, ajde kažemo. Evo, znači, ajde da pokažem odmah kako to izgleda. Pazi to, da li ste ikad vidjeli prosječnu potrošnju kilovatima? Osjećam se kao da je došao negdje mi očitava struju na gajbi. E, to si dobro rekao. 16,9 kilovata prosječna potrošnja na 100 km. 120 km, mislim da je ovo
koliko smo prešli do sada. Ono što to kažem da ne znam šta se dešava s ovim automobilima kada nestane struje negde na putu. Znači ne znam jel postoji neka varijanta, neki power bank da se donese neki ono akumulator nešto ili mora da imaš lepo da se vozi da punjač, a? Ne znam, ali prosto to je zapravo glavni problem. Ti koji god auto da imaš, kad ti nestane goriva, neko može te rešiti sa kanisterom od 5 litara. Ovde to tako, pošalješ svog potrčka, znači mene pošalje do najbliže pumpe, sipa 5 litara goriva i dođem. A šta ja, na primjer, da radim sad kad nestane struje u kolima? Doneseš kod power bank, znaš, za iPhone i za GoPro. A, da nosim onu eksternu bateriju, da, pa zonu, pa da. Ne znam, to može biti stvarno problem ovaj, koji ne znam kako rešiti s ovakvim. A mora postojati neka varijanta, ono, vjerojatno će na pumpu u nekom trenutku umjesto kanistera držati te power bankove kao imaš da poneti, kao evo ti izvoli. Iskreno, ja ne znam koliko je generalno Srbija i pumpe i sve, apsolutno, sva moguće mjesta opremljena sa tim punjačima. Da li je to toliko postalo aktualno kod nas? Pošto znam da u Evropi jeste. Još uvek nije dovoljno, ali vremeno će biti. Mislim, mora biti, pa znaš, čim prodaju automobile, čim ulažu ovoliko u marketing ovog auta, znači da očekuju dosta njega, tako da, znaš. Da, mislim da bi trebalo na svaku, to je da sam videla da kod svake putarine stoji punjač. Stvarno? Da, to sam videla kad, ja mislim da, kad sam išao u Suboticu. E, za snimio brdo, baš mi se sviđa ovo brdo. Baš se sviđa brdo. Ajde vidimo gdje se nalazimo, da imamo koliko smo mi sad naučili gdje se šta ulazi u navigaciju i tako dalje. Bukvalno ti nisi naučila, ja vas nisam. Desno je Semedar, ispred nas su Brđani, idemo kroz okolicu. Da, idemo na Zlatibor gdje je mir, tišina i sad bi neko pomislio, aha, idemo sad da turiramo tamo kola, ali u stvari... Ovo se zove, brate, tiha ekspedicija. Malo pre prolazimo ispod nekog nadvožnjaka i ja ono refleksno dajem gas, ono kao da ono... Eno ništa, bre. Baš je ono. Sport mod, pali sad nekoga tunel, snimaj tunel. Nije terazijski, ali možemo pođe. Sad, gledaj sad gas. Upale su mi na očare. Buraz, bukvalno, vrate, u tunelu čujem miševe, vrate. Ovo auto koje trebate preskočiti, ovo je petko, nije tunel. Nije. Zamenio sam se, seo sam u crnog ID-a. Šalim se, nisam, ovo je Tiguan Airline i baš izgleda dobro. Pre bih iskreno uzeo Tiguana nego ove ID-ove, ali ajde da se vratimo na to što smo ovde. A evo nas u Terzića, ali došli smo na malu pauzu, mali predah. Znači tu smo Tiguan, ja i još 6 ID-eva. Evo vidite kako izgleda, znači crni. Poslije ću da pričam malo više o dizajnu, ali ovaj, da vidite kako izgleda u crnoj boji, da vidite kako izgleda u ovoj tirkiznoj boji. Imamo tri bela, od čega je moj sa najboljom opremom, a sad ću vam kažem i zašto. Svi ovi imaju ovakve točkove, ove felne. To su mislim 19-tice, što uopšte nije mala felna za ovoliki auto. Ali pazite ovo kod mene. A, buraziru. Na prvu mi izgleda čudno, ali kod mene 20-ka i totalno neko izgleda blentavo, brate. Izgleda kao da je auto izašao iz cyberpunk igrice. Znači, mnogo mi je ovaj točak luđi nego ovi. Ovi su već postali mainstream. I da, moj ima panoramu. Ostali nemaju, ali ovaj zato ima custom tablice. Top je bila, znači klopa, vrhunska, pršuta, pečenica, krompir sa kajmakom. Tu smo došli da napravimo mali predah, odmorili smo se, poslušali smo tu malo priču što imaju ove domaći da nam ispričaju. I to je to, sad završavamo ovde, sedamo u kola, idemo dalje i sljedeća stanica je neka lepa lokacija na Zlatiboru gdje bih volao konačno da kažem malo više o kolima, da vam ispričam. I da vam kažem šta ja mislim, da li će ovaj auto zapravo postati Volkswagen Golf na Balkanu kao što je sadašnji Golf za 5-6-10 godina. Evo nas, stigli smo na Zlatibor, hotel butik, Tijana i njena torba. Buket. Buket, nije butik, dobro. Nije butik. Nismo dođe. E, i stavili smo ga s oba da se dopunimo, zašto smo mi bili najbrži. Zato što su videli na aplikaciji koliko si ti divljao i šta si radio. Ja sad se punim. To je to, jednostavno se puni, moram priznati. Da, priča jednostavno. Čovjek je samo došao i ištekao je odande, čekaj da pokažemo, odavde izvukao, to je to. Samo ako padne kiša, ne znam da će bude bzz. Koji sprat? Šest. Koji sprat? Uvidi kao u kanteru. Pa da. Jel, ovo je igrica neka. Šest sprat, hiperbaric chamber. Tebe imamo na šestom spratu hiperbaričnu komoru, znaš? Alo, imamo hiperbaričnu komoru u šestom spratu. Kako je tepih mekan? Nisam li. Dobar dan. Je li teško usati ovaj tepih? Pa nije. Baš je mekan. Da. Gledaj ga, molim te kako ide, on će se pogubiti. Ne daj Bože večeras kad popije tri viskije, njega nema. Što ti lepa soba. Ja sam 604. Ništa. Bye bye. Buj paj, buj paj. Hvala Bogu, napokon sam ga se rešila.
Slušaj Tijana, moram odmah što te pitam, ti si vozila prvi put električni auto sad i to odmah ovaj od 205 konja. Pa dobro. I još si vozila u gepeku kameramane koji su snimali... Tako nisam ja kriva, čovjek je hteo sam na sebe. Pazi, koliko čovjek ima hrabrosti, prvi put da ti jedni, Tijana nije znala da je ubaci u brzinu. Ja u životu ne bih sela prvo sa mnom, ono, kao suvoz da čekamo i tek u gepek, ne mislim. E, a reci mi sad stvarno, ovaj, kako se čini, mislim, ajde, prvi put si vozila električni auto, kako, znaš, kako se čini? Pa dobro, nisam očekivala da uliko dobro ide. Mislim dobro. Da je velika prednost to što ne treba da se radi mali servis. Da, da, nema u principu ti standardni servisa, tako da to je tebi prednost. Malo ti bi, troši. Ti zaboravljaš kad treba se radi mali servis i ovo bi ti bilo lagano. Da, to bi mi bilo super, pošto ono, ja nemam taj ponov. Ne volim da održavam kola, nego kad nastane problem, ja tad ga rešam, prosto. Dobro, pa a ovaj ček, je, je ti bilo, mislim, teže nešto nego standardan auto kad si vozila? Ono, se snađeš. Ne, iskreno, bilo bi mi još bolje. Lagano. Lagano. E, pošto ti kamerama, sad kamerama, pridruži kameru. Ajde sad da nastavimo klip i da odavde zapravo počnemo onaj standardan review auto. Dakle, iza mene je Volkswagen ID3. Iskreno, mogli ste malo smisliti kreativnije ime. ID3, verovatno će sad na promociji da kažu šta to tačno znači, ali ja bih smislio neko malo našo, tipa Volkswagen šok. Je šok dobro? Uuu, bzzz. Volkswagen, dobro, ne može baš Spark, ali ne znam, smislio bi nešto, Ventus, nešto bih smislio. Pazi, ID3 sa tačkom nije baš najkreativnije. Ovaj, da, i hoću odmah se izvinim što je auto malo prljao, padala kiša, ne možemo na to da utičemo. Ali, ajde da krenemo dalje. Dizajn auta. Spreda mi se iskreno ne dopada baš previše, zato što podsjeća dosta na neku varijantu Tesla, neke Toyota, znaš, vidi se da električni auto nema nigde usisa, nema nigde grilova, sve zatvoreno. Izgleda futuristički, stvarno izgleda futuristički, ali nekako previše, nedovoljno agresivno za moj ukus spreda. Iz ovog profila, meni auto izgleda jako, jako cool. Kad se pojavio ovaj prvi onaj render ovakvog sličnog modela koji se zove Cupra Born. Cupra Born je zapravo kao ovaj auto, samo što je dosta napucaniji. Ali meni se svidio odmah jer, ne znam, neko ima tu neku liniju sportskog monovolumena, nemam pojma. I ima ovaj pozadnji rep koji baš mu daje neku ono ozbiljnu crtu. S tim što ovaj ima manje felne nego ono što su mi vozili do malo pre. Ovo ima 19-ice, ona ima 20-ke koje izgledaju potpuno kao iz igrice Cyberpunk, ono, futuristički na maks. I ova izgleda futuristički, ali ona je još luđi. Što smo uzeli ovaj model, osim što smo ono ispraznili bateriju, ja sam ga ja vozio u sport modu kako treba, uzeli smo ga i da bi pokazali koje postoje varijante s bojama. Iskreno, ova mi je boja lepša nego bela. Pa jesu, bolje stoji. Je lepša kombinacija da bude ovako tirkizu crna. Ali na što bih ja uzao? Ja bih iskreno uzao da bude ceo auto jednobojni, tako da bih vjerojatno uzao na kraju crnog, jer onda bi ovo se deo izgubio, znači prosto sve bi bilo crno i nekako bi izgledalo manje eko, razumeš, više bi izgledalo standardno. Zadnji deo mi se jako dopada, znači sa strane mi je ono cool, a pozadnji top. Zašto? Zato što liči na golfa. Mislim da su oni to namjerno uradili da bi se lakše ljudima ono to naš prišlo, znaš, kao električni golf, kao to je to, nasljeđe, heritage, znaš. E sad da promećeš da nešto fali pozadnji? Auspuh. Da, toga nema. Toga nema, sve je toga prazno. Nema i neće ga biti, nema veza, šta sad, nema ga. Znaš što je dobra prednost svega ovoga? Cijena. Cijena? Država daje subvenciju za električne automobile. Tako je, subvencija za električne automobile je 5000 evra, a sad cijena je nekome to ok, nekome nije 29.900 evra. U nekom srednjem paketu opreme, ja mislim da ovaj auto vredi kako te pare. Da, kad smo još kod toga da ovaj auto vredi te pare, mora kažem zašto, po meni najviše vredi. Prvo, ima 205 konja. Domet je od 400 do 550 km, vidjet ćemo sad tačno na prezentaciji, ima više modela, tako da to varira. Ono što je meni interesantno je koliko ima dobar taj potisak, vidjela sam njutne kako se osjeti, ti kad pretrpiš gas on zalepi. Mislim, da li sam ja fan turbo benzinaca, nema da mislite da nisam. Da, ima taj osjećaj da te zalepi, samo što ne čuješ ništa. Da, neće ovaj kanal zvati elektrokec, ali stvarno auto sa 205 konja baš lepo potegne. On ide od 0-100 za između 7 i 8 sekundi. Mislim, pazi, to je vreme koje je išlo do, ne znam, ono, Golf GTI, ono, od preprošle generacije. Biće i varijante GTX, tako da će biti još namunjenija verzija. Jako cool je to što je ovaj auto, zadnji pogon, biće neki, ono, verovatno, upgrade, neki čip, malo ne, ovo, ono, i možete driftovati njim. Dobro, mislim, nemojte baš driftovati, ali možete u teoriji. E sad, šta je još interesantno? Ovaj model je first edition, znači da je prvi, da kažemo, u prvih 3000 primjeraka izašao i da će u principu biti malo drugačiju konfiguraciju opreme nego, da kažemo, ovi standardni modeli koji će nastaviti da izađu. Znači, samo kad sam seo za volan, hoću jednu stvar da se nadovežem koja nema veze s interijerom, ali mi je bitna na ovom mestu iza volana. Kad smo prolazili kod rudnika, tamo su imali dobar deo, ovaj, jednostavno, jedan deo sa lepim putevima i tamo su samo onako baš momački vozio, baš lepo i ono što me oduševilo kako auto dobro leži. Znači zadnji pogon, baterije su pozadi nisko, auto leži kao pegla. Znači stvarno to je ono što nisam očekivao da ga auto. Stvarno znači leži mnogo, mnogo bolje nego što sam očekivao. To stvarno nisam očekivao. Eto, interijer auta. Prilično minimalistički.
Ovaj ovdje tablet trenutno ne prikazuje previše informacija jer je ugašen, evo sad smo ga upalili. Nema šta, sve što je na njemu sve prilično lako dostupno, malo smo u početku imali problema da se naviknemo, ali smo posle skontali da ovo dugme služi za maltene ono, svaki meni, vraćanje na svaki meni, tako da je posle postalo prilično jednostavno. Interesantno je da su ovdje sve komande na ovaj touch i malo je ovaj, prilikom vožnje, ja sam bar ono, smotano te komande koristio, ali u suštini sve prilično klasično minimalistički. Tijena je rekla da je njoj, šta si rekla, da ti ovdje previše... Pa nekako mi izgleda previše prazno, na primjer kada bi se izbacio ovaj infotainment, ali znači kada ovoga ne bi bilo, realno nekako izgleda tu malo onako previše da. Prazno. Ja volim kad su automobili ono, urađeni onako minimalizmu, da, ali možda da bude neka pregrada više tu, eto. Da, i ovo što si ovamo ovaj, pokazao za tu foru, da. Ne znam da li se vidi, da li može... Vi vidite, to je zapravo plastični panel koji, na primjer, prilikom nekog kočenja, ako niste odregovali, znači nakon kočenja neke iznade situacije, juče se desila jedna, pretvara ovakvu crvenu liniju, sija, da kažemo, crveni ambientalno svetlo i auto sam koči, nekako ceo utisak je taj da to tako treba da se dešava, da to dobro. E sad, šta na primjer nije baš ono što za pohvaliti se je ovaj ovdje deo, koji je iz mog ugla prično onako malo, znači kad golavam stoji ovdje prično, ovaj, stani tamo ispred gola, stani u mrtvi ugla. Onako prično ovaj, nije baš najbolja vidljivost. Što se tiče ostatka interijera, stvarno nemam nikakvu ovaj, zamjerku. Volan je prično jednostavan i lako ćete se navići na njega, sve na touch, sve je tu negdje pri ruci, sve se lako koristi i to je u suštini to. Ovo mi je, na primjer, to smo dosnimili, ovo me oduševilo kolika je zapravo ovo ovdje pregrada, kolika je, znači to je baš i sjajno. Ovaj model, onaj koji smo vozili malo prije, ima masažu sedišta, ovaj nema. Ovaj je, da kažemo, loša oprema, nema električna sedišta, ali kod onog je to radilo bomba. Šta je ono što kod električnih automobila po meni uvijek bude mana, bar od ovih automobila koje sam do sad vozio, je to, i to je zapravo završena obrada, kvalitet završene obrade. Ovdje je to 10 od 10, ali bez pretjerivanja, ovdje to na nivou 10 od 10. Kako se tebi to čini? Ne, meni je auto super, ništa ne škripi, ništa ne zvoni, ne pucka, znaš, ono, ja sam to odmah, ono, kreće već da se... Evo što bi rekao, jedan škrip test, pazi, ništa. Znači, ništa ne pucka, čak ni ovo ovdje, ono, kad sam vozio... to već ide grebanje, krckanje. Da, kad sam vozio automobil nekih drugih brendova, svi sam najviše na Tesla i na i3, dosta je bilo, znači, nekih delova interijera koji sam rekao, brate, u stvaru mogli da uradim bolje. Ovdje, stvarno, kad sam vidio, znači, kod ovog auta me do sad najviše oduševilo to kako leži i kvalitet završeno obrade, to je definitivno ono. Ono što mi je primio u interijeru nije bilo sjajno i ovaj, što ovo reaguje? Pis, maco! I ti ja nema alergiju. Ovaj ovdje deo je na touch i onda prilikom prebacivanja prozora prednjih i zadnjih svaki put nisam siguran da li sam kliknuo jer moram da skinem pogled sa volana i da pogledam da li sam, znači ne mogu da dodirim. Da, ali dodirim, mislim da će uvesti tu opciju, ono se kaže Hello ID pa da možeš sve putem glasa. Da. Vjerovatno može putem glasa, ali ja nisam to sad htio da kažemo isprobavam. Ti si jučer sedala, znači odnosno danas si sedala ovdje i hvalila se koliko ima mnogo mjesta. Hoću idem pozadi. Izvolite, gospodine. Ja. Opa, kisi za malo tu udari. Nemoš tako da tu viš vrati da nekom udariš vratima. Opala, vrati, polako je mjesto. A pritom pomerio si sjedište? Pa za sebe. Za sebe, da. Da, baš ima dosta mjesta. Auto je 15 cm duži od Golfa i ljudi su tamo pitali koje je ovo klasi, pošto na slikama ne možemo provjeriti koji su njegove gabarite, da li je up, da li je polo, da li je golf. Zapravo ovaj auto ima 15 cm veći međusobinsko od Golfa. Ne možete po slikama provjeriti koliki je zapravo, kojih je dimenzija, ali evo koliko je mjesto. Šta je ovo, izvinja, ovo je cool, kao ima neka pregrada pa gore. Pa to je za ovo, da. Da. Pazi, ja sam 183 vidio. Pritom, što je u onom modelu koji smo vozili malo pre, pa gore panorama, pa onda još manje klaustrofobično. Znači, skoro što se tiče prostora, pozadi stvarno ima dosta mjesta, ali to u suštini i očekujemo od električnog auta, jer, ono, otkud znam, neko, moraju biti praktični, zar ne? Pa ćemo da zaviramo u gepek. Može, ja sam najviše me zanima kako je stanje gepeka. Što? A koliko mogu stvari da ponesem? Ma šalim se. Evo, što se tiče gepeka, šta je unutra? Punjač, to je najbitnija stvar i ono, sasvim normalna gepeka, ništa ono, govorim. Dobro, za... Sve je ovo lepo, ali sam čuo da je 40.000. Nije 40, imate i 29.900. Što se tiče gepeka, kao kod Golfa, standardno, e sad, dobro sam vidio punjač pa sam to htio da kažem, ukoliko vam se desi da ostanete negdje bez baterije, jednom, dva, po, tri put, Volkswagen će vam izaći u susret i doći po vas šlepom, ali ipak to je vaša greška, jer mislim, niste ispratili koliko imate range. Dobro, odnosno, poenta je da morate jako dobro isplanirati put. Gdje su vam pauze, ajde, gdje idete, imamo prezentaciju, još ćemo ga voziti, danas smo prešli na 250 km i kad se budemo vraćali, onda ću definitivno da uzem ono što se kaže da povučem crtu da vidim da li je ovo auto za mene, da li bih ja mogu se naviknem na ovakav auto. Šta je? Ima, telefon si zaboravio na krovu. A, da. Bukvalno si zaboravio telefon na krovu. Brate, taj telefon sam ti dao pre dva dana.
Nisi da, kupila sam ga. Pa, po niskoj ceni. Ja ne mogu da veram. Znači, mislim da je ovdje vreme da prekinemo klip. Kako si ti mentale? Mislim da je ovdje vreme da prekinemo klip i da se vratimo u hotel da popijemo nešto slatko i da idemo na bazen. Slažem se. Ajde. Joj, druže. Iskreno umorio sam, znači stvarno sam se, čekaj, gdje mu gradala? Stvarno sam se danas umorio. Mogli bi sad neki, možda, bazen nešto, ali pred toga. Ovdje ispravo. I, evo ga, dan se polako privodi kraju, idemo dalje. Evo je akreditacija, baš cool izgleda novetici ovaj boj. Ovo boj znam ponesem, da ti idemo za njeni boravak u tebi. Hotel, kida kako izgleda, idemo po tijenu pa idemo na večer. Ovo će sve da se pogasi kad izim. Idemo na klopu i hoću ovaj, za vreme večere iskoristim da odgovorim na poruke koje ste vi slali. Kolega, kasnimo 8:15 i kasnimo na večeru, a znam se šta ne... Kod mene u džepu. Mislim da napravim čeras žurku, pošto u hotelu, ono, uglavnom su starija ekipa. Slažem se, a na 6. kvartu nema nikoga. Ozbiljno, slušaj, ja ne znam da li viski služe, ovaj, da li to okej. Okay. Hoću da napravim žurku kakvu Volkswagen i kakvu ovaj hotel Bukit nije do sad vidio. Znaš, zapamtit će nas ono kao Petra Kjelca, znaš, ili nas više neće nikad nikad izvrati. Zapamtit će da dođete, molim vas, tako će da budu. Pa dobro, vidi, a to ćemo... Pa vidim svaki hotel koji god ti odoleš. Iskoristim ovo pitanje koje ste slali da vam odgovorimo. To ćemo sad za vreme večer. Uzmemo, odgovaramo na neka pitanja. Možemo čak da snimimo, da snimimo i live. Ješ ćemo laganice, jedemo, odgovaramo na pitanja, snimimo live i onda se obeznanimo, brat. Napravimo party. Biće zezanje. Aci na faco, posle izlaska. Nije izlazak, nego lagana večera uz malo crnog vina. Jesi ti pila crnog? Nisi pio crnog. A dobro, ne mogu da kažem da sam pio, da sam pio nešto drugo. Ništa ljudi, laku noć, budite nam pozdravljeni. Poz. Idemo na... Gde ste ljudi, dobro jutro. Dobroši, drugi dan moje borbe sa alergijom na Zlatiboru. Oči su mi ono, znači kao sarme zavijene. Tijena već išla dole na doručak, ja opet kasnim puno sa stvari. Posle doručka idemo na prezentaciju, prezentacija će biti prilično iscrpna, mislim da traje 2-2,5 sata. Posle prezentacije sedamo, idemo dalje, samo da im šta piše po spisku, idemo. Idemo u staro selo Sirogojno, obilazak i ručak. Ništa, onda ćemo posle Sirogojna, vratno se javimo sledeći put i da završimo ovaj klip. Pratili ste da je ovaj elektrifikovan. I ovo je recimo samo izjava... Eno, Sirogojno i sad ćemo iskoristiti priliku da uradimo, u principu da podvučemo utiske, da uradimo malo odjelu. Tijena, reci mi sad ovako, prvo, kako se tebi auto čini, da li bi ti mogla da koristiš kao da kažemo auto svaki dan, kao daily? Ne, daily auto, znači pravi gradski auto. Ti si kamerman, brate, uzmi. Ja sam kamerman, ajde. Evo polako u kolima. Bukvalno, znači koristila bih ga kao gradski auto o kom ne treba nešto ovaj, mnogo voditi računa, nema mnogo održavanja, samo treba dobro ovaj, gledati gdje su te pumpe, gdje su, ne pumpe, punjači, znači i to je to. Za neki gradski auto, znači ono dodati misliš da bi se tamo. Misliš da bi se navikla, da na ne bi to, bio stres? Pa, meni kad bude 20% baterije na telefonu, mene uhvati panika, a ne 20% u kolima. 21%, kao brzo do punjača. Ali ja mislim da kad bi ušla u taj fazon da, ono, da ramišaš gdje su punjači, da se ovaj, prosto isplaniraš i vremenom će da ih bude sve više, mislim da bi ti bilo okej. Okay. Da, za gradski to da. Što se mene tiče, ja bih mogao da ga iskreno vozim kao neki službeni auto, zato što bih onda vjerojatno bio punjač u firmi, pa bih se punio kad dođem na posao, uopšte ne mora da ramišam, zdravo, dobar dan, došao sam na posao, došao sam u svoju firmu, upalim punjač i auto se puni, razumeš. Auto leži brutalno, drugo, nema stresa u smislu da prosto nemaš problem ti teni sa kvarovima, nemaš kvačilo, lakše je za vožnju, ceo je neko jednostavni, tako da za službeni bi iskreno mogao da uzem i da mi ono funkcioniše i mislim da bi se lako navikao iskreno. Presuda, ono što se kaže, daj da kažemo da li je to auto za mene. Ja mislim da nije, zato što to je auto za ljude koji su jako dobro organizovani, isplanirani, kad možeš da se unapred isplaniraš gdje ćeš se puniti kad koliko, a ja sam lik koji je ultra spontan i to nije za spontane ljude, jer ja šta, nisam spontan. Ja sam lik koji hoće sad tamo i to nije. Taj auto nije za spontane ljude. Znači to je za ultra organizovane i ozbiljne ljude. Do 2040. ja mislim, odnosno pričao sam siguran, da će prestati da se prodaju, odnosno se nude na prodaju automobili sa standardnim motorima. Znači tamo 2040. To nam je što nam. Sve. Čekaj, ja sam planirao kad budem bila baba da vozim Porsche Carreru. Šta neću voziti sada električni Porsche. Pa ne, ti kao Tijena, kao baba sa 60 godina, vidjet ćemo šta ćeš da voziš. Šta ti kažem, ništa, vidjet ćemo šta ćemo voziti realno. Ljudi, to je to, idemo mi da nešto ovaj, klopamo ovdje u Sirogojnu pa da krećemo za Beograd. Što se nas tiče, eto, čuli ste šta mi mislimo, pišite nam u komentarima šta vi mislite. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se vrlo uskoro.